Zdravo i dobrodošli na naš Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Danas ćemo vam spremati jedan izuzetno ukusan kolač od malo namirnica koji se ne peče, ali se zato kuva. Nadam se da će vam se dopasti. Uživajte! U šerpu stavljamo prvo mleko da se skuva, ide litar mleka. I odmah dodajemo ostale sastojke. Šećer, ali nećemo sve. Znači dodajemo šećer, kakao, i griz uz neprestano mešanje dok ne provri. Evo, počela je fil polako da se zgušnjava. Kad provri kuvat ćemo 2 do 3 minuta, a onda ćemo dodati čokoladu i plazmu. Malo ćemo smanjiti da ne počne da gori. Evo, počela je da kuva, znači još jedno 2 do 3 minuta, pa dodajemo ostalo. Evo, fil je skoro gotov. U njega smo dodali prethodno čokoladu i plazmu, ali nam je bila crkla baterija na telefonu, pa smo nekako slučajno izbrisali taj deo u kome se dodaje čokolada za kuvanje i mlevena plazma. Nemojte nam zameriti, dešava se, to je tehnička greška. Evo, sad je ovo gotovo, izlićemo ga u kalup i idemo dalje. Sad ćemo lepo rasporediti smesu po kalupu. Evo, već je počelo da se stvrdnjava. Stavit ćemo preko samo lepljivo ovu foliju prijanjajuću da ne bi se napravila ona gore korica i staviti u frižider da se ohladi. Naravno, nećete ovako vrelo staviti u frižider, malo kasnije. Lepo ga ušuškate i to je to. Kad se ohladi, nastavljamo dalje. I evo, smesa se ohladila, sad ćemo skinuti ovu zaštitnu, odnosno providnu foliju. Izgleda fantastično. Skinut ćemo obruč i moliti Boga da se ništa ne raspadne. I seći kocke koje ćemo uvaljati u kokos. U originalnom receptu ide u plazmu, ali mi ćemo u kokos nekako više volimo. Vi možete u orase, u lešnike, ne morate ni u što, kako god, od volje vam. I evo, naše, da kažem, lažni čupavci su gotovi. Odlično su ispali, bolje nego što sam se nadala. Tako da mi ćemo sad iza kamere da ih pojedemo u slast i to preporučujem i vama da probate što pre da ih napravite. Nadam se da ste uživali kao i uvek i nadam se da ćete nas podržati kao i uvek. I eto, vidimo se u sljedećem snimku.
u nekom lepom kuvanju opet. Ćao!